2:05 sa ličnim rekordom. Sergej Sviridov, Rusija, u stazi broj 5. I on nekoliko ličnih rekorda, trenutno 8. Pa onda Kasjanov, Aleksej Kasjanov, 5. posle 4 discipline. Ove godine 48:07, 400 metara, pa vodeći Ashton Litton sakupio 3698 bodova. 10:35, 100 metara, 8:03 skoku dalje, 14:66 bacio kuglu, 2 metra i 5 centimetara skočio u list. Elkosit Nikolas, on je trenutno iza našeg Dudaša, 15. Trči dobro 400 metara ove godine. Nema Dudaša. Šta se to dešava? Da li je u pitanju neka povreda? Nevjerovatno. Da nije prilikom onog skoka ili nešto kasnije, šta se dogodilo? Povreda. Nismo bili do sada tu informaciju, tek sada startno listu upisano da neće trčati. Da li je u pitanju neka povreda, šta je? Uglavnom šteta, zaista šteta. Skakuje u list pre 2 sata, pre sat i po. Ashton Litton ovde vodi. Sviridov, Ashton Litton, dobro trči Rico Frajmut. Kako pojačava Litton. 10:06, 91. Dok Rale proba da sazna informaciju šta se dogodilo sa Dudašom. Rale, da li imaš neki telefon koji bi mogao da okreneš? Evo, ja ću za otprilike 2-3 minuta, ja i Rale ćemo izjednačiti rekord u jednom danu pred mikrofonom. Za 2-3 minuta bit će punih 8 sati kako smo za mikrofonom, a izjednačenje rekorda iz 2000. godine Sidneja. Tada također malobrajna ekipa novinara i bio sam prisiljen da u jednom danu radim vaterpolo utakmicu Srbije i Crna Gora Hrvatska, sat i 15, 2 sata odbojke od 9 do 10:15, 2 sata odbojke SCG Argentina, 2 sata polufinale plivanje i pridružio se Raletu 3 sata na traku. Danas 8 sati već punih smo ja i Rale zajedno za mikrofonom i jednostavno nismo bili u prilici, nije za nas bilo pauze da nekako saznamo šta se događa sa Mihajlom Dudašom i sada će kolega Simić probati da telefonom čuje nekog od trenera iz našeg štaba da sazna šta se dogodilo sa Dudašem koji je sjajno stajao pre podne, bio 9. a onda umesto sada da ga vidimo na 400 metara nema Dudaša. Evo i od Dragana Životića sam primio informaciju, jak napad migrene. Jak napad, glavobolje, odveden je Dudaš u bolnicu. To se dešavalo neposredno pred ovu trku, maltene posle takmičenja u skoku vis koje je završeno oko 20 časova. Želeo je da učestvuje, ali ipak posle... Ne može, Ralek, on je imao, ja sam imao napade klaster migrene 2 puta u životu. Ko otvori Google i malo poznaje ili otvori neku medicinsku knjigu, klaster migrene su tipične za ovake dane, verovatno oni koji su jutros bili sa nama od 11 sati po našem vremenu, odnosno 10 po lokalno, pa do 2 popodne, odnosno 3 popodne u Srbiji.
vremenski uslovi, velika vlaga, teško se disalo, onda je odjednom nastupio jedan front sa visokim vazdušnim pritiskom. To je ono zbog čega su one silne mušice prekrile bile nas i ovaj stadion. I ko se na vreme ne pripremi od napada klaster migrene, oni spadaju sa najjačim bolovima koje se mogu meriti i čak se smatra da su jači bolovi nego li prilikom porođaja. Čak postoje i vrlo su brojni slučajevi suicida prilikom napada klaster migrene, prema tome iz ličnog iskustva mogu shvatiti na kakvim teškim mukama čim je odveden u bolnicu. Tu su infuzije neophodne, kasnije smirenje i to jednostavno takav je klimatski dan bio danas da jednom senzitivnom, a očigledno da je genetski kod sa migrenom, klaster migrene nešto posebno, uticali da sjajni Miki Miša Dudaš prekine takmičenje. U pitanju je vis major. Lomio sam i ruke i noge, ali takve bolove kao prilikom 2 napada 97. i 2010. nisi imao. Dakle, treba razumeti, Dudaša nije u pitanju povreda zadnje lože ili nešto slično. Možemo samo reći dobro, on iskakao onda velika šteta. Velika šteta. Da. Znaju se, do dana današnjeg nema potpune definicije za tu prokletu migrenu, niti Bićemo dobro, to je najvažnije da. Sada u ovom trenutku. Da. Tako da informacija da je sve ipak sanirano, ali ipak se nije preporučilo takmičenje. Kako sam razumeo Gorana Obradovića. Ovo je proglašenje na 200 metara, malo sam i ja, prosto gledalci, emotivni smo posle 8 iznenađeni smo zaista. I iznenađeni i umorni, a i emotivno vezani za ovog fantastičnog momka.